Veliki pozdrav svima, moje ime je Nora Kalapa, te pored mene je Nataša Vukoje, a ovo je deveti dan, odnosno deveti korak od 14 lakih koraka ka promeni. Nadam se da uživate u ovom procesu, juče smo imali jako, jako zanimljiv zadatak i sličan tome smo odabrali danas za vas isto, ali prije nego što vam otkrijemo šta je današnji zadatak, ja ću te zamoliti Nataša da pozdravi sve one koji slušaju sada ovaj video snimak. Dobar dan svima, dobar dan i sa moje strane, nadam se da ste svi dobro. Da ste juče proveli lep dan, gledala sam po komentarima, sigurno su svima ova vežba biram da značila dosta. Ja sam sigurna da će i zadatak koji vam danas dajemo, bit će potpuno drugačija, vidjet ćete i zašto, pa ćete nam reći da li je tako bilo. Da, današnji zadatak moram da kažem da je meni jedno vrijeme zadavao glavobolje, tako da ali sam uspjela u tome. Današnji zadatak je da pohvalite sami sebe na kraju dana. Zašto je to bitno da uradimo na to? Zašto je bitno da odaberemo nešto zbog čega ćemo se pohvaliti na kraju dana? Kad si ti rekla da je tebi bilo teško, ja ću ti reći bilo je teško i meni isto na samom početku. I verim da će većini biti teško, koliko god to zvučalo jednostavno, pohvalite sebe, da, pohvalite sebe. Ali mi smo dosta skloni da se bavimo, da kažem, svim manama i stvarima koje bi želi da promenimo. Sada mi se ne dopada kako izgledam, ja kada smršam 2 kg bit ću zadovoljna. Danas nisam na tom i tom sastanku postigao željeni cilj, to je zato što i nađemo zamerku. I stalno smo fokusirani na stvari koje želimo da popravljamo kod nas. I to je s jedne strane dobro. Ali da bismo mi pustili naše biće da se razvija i da se menje, da bi se mi približili sebi, dajemo vam zadatak koji ćete vi vidjeti danas u toku dana, ali ćete ga raditi večeras kada legnete u krevet, kada se spremite za spavanje, pokrijete se i samo stanite, vratite se ceo dan kakav vam je bio i pronađite makar jednu stvar za koju ćete sebi reći bravo, odlično si Nataša uradila taj posao, bravo Nataša, svaka čast kako si to dobro uradila. Bravo Nataša, baš si dobro vežbala danas, bravo Nataša, baš si bila nasmejana, vesela, šta god. Tako će svako od vas u svoje ime. Mi smo navikli da hvalimo sami sebi, da budemo podrška sami sebi, ali to nam je jedina podrška koja je nama potrebna i jedina sigurna podrška koju možemo imati do kraja života. Zato danas pohvalite sebe i hajde da krenemo, da nastavimo u stvari ovaj put, da razvijamo podršku sebi, da budemo na prvom mjestu mi sami sebi. Hvala ti puno, Nataša. Isto tako i danas čekamo sve vaše komentare ispod video snimka. Zašto ste vi pohvalili sami sebe danas? Šta je to što ste dobro uradili? Uživajte u ovom današnjem danu. Vidimo se sutra u narednom zadatku. Do tada uživajte i sve najlepše.